Okay, kayaknya stomach thing. 저기요, 맞다. Se začne docíkať. Šta pije? Znaš tako, da. Hajde da bude 5 da se pedi. Tako? Dobro. Ne možeš staviti na sve. Hajde, ne možeš staviti. Ja dođem staviti na granicu. Ja sam pojela ovu vodu. Koliko ti je konja? Hoćete kao i prošle godine, jel? Malo. Čekaj, ćemo samo da stavimo auto.